Koliko vidim, vi ste sami s svojom koleginicom, evo kako je bilo jutros, otvorena kladionica, ali ljudi nisu pohrlili, tako? Nisu pohrlili jutros, baš ono, slabo. Nisu dolazili, uglavnom ljudi paze, nose maske, nose zaštitu i tako. Prođe neko, javi se i tako. Šta vi savjetujete ljudima koji, odnosno, šta ćete savjetovati ljudima kad dođu ovdje? Pa kad dođu, imat će očišćen dezinfikovan prostor, imat će zaštitu, na vratima će moći da dezinfikuju obuću i morat će samo da sede udaljeni metar, dva, jedni od drugih. Da poštujemo tu fizičku distanciju, naravno, tako? Naravno, mora da se poštuje. Dakle, polako se vraćamo normali, jel? Pa nadam se, još malo i...